I evo kako bi izgledao moj predlog za dekoraciju stola, sve nešto crveno-roza, kao što je i moja jelka, kao što vidite. Ćao svima, evo Darko, idemo po decu, juče su bili kod bake i deke, tako da sam imala ceo dan slobodan i naravno da sam to iskoristila da snimim jedan recept. Zapravo u pitanju je više ideja za praznični ručak ili prazničnu večeru. Vidjet ćete, pekla sam piletinu, koja, to je najjednostavniji deo ovog videa. Zatim imamo jedan zanimljiv sos, dve super salate i preukusne štapiće sa sirom. Nadam se da ćete uživati u ovom videu. Darko je naravno pregladneo dok ja to nisam sve, pošto sam ja nama kao pravila ručak, dok ja to nisam sve snimila i napravila, ali svakako uživajte. I dakle, evo ih sastojci, sve će vam biti ispisano, ovo je brašno, sitan sir, maslac, ovo je sušeni vlašac, origano, jaje, tucana ljuta paprika, mango, feta sir, pavlaka, praziluk, čeri, ovdje imamo mocarelu, ovdje imamo pileći batak i karabatak, senf i uzela sam i ovu kesicu u koju ću to da spakujem. Već sam rekla u uvodu šta ćemo danas da pravimo, zato je ovo sve ovako raznoliko, ali naravno da vi sve možete dopunjavati sastojcima koje vi volite, pogotovo kada su u pitanju ove salatice, da ih tako nazovemo salaticama. U svakom slučaju, hajde sada prvo da napravimo štapiće, pa kad se oni ispeku, pošto oni idu brzo, onda stavljamo piletinu da se peče, njoj treba vremena i umeđu vremenu dok se peče piletina, pravit ćemo ove salatice i na kraju ćemo sve to da poslužimo. Kao što sam rekla, u opisu ovog videa pronaći ćete tačne gramaže koje su neophodne. Vi naravno ćete povećavati količinu ili smanjivati u zavisnosti od toga koliko štapića želite da napravite. Vidjet ćete koliko će meni da ispadne. U svakom slučaju, sada ćemo da zamesimo testo, dakle pomoću maslaca i sira. Predlažem da to prvo, da kažem, sjedinite, zatim dodajete brašno i prašak za peciju i na kraju dodate origano. Ovo jaje će nam poslužiti za premazivanje štapića, tako da idemo na posao. Se testo ne lepka, znači da je gotovo. Idealno bi bilo da što duže stoji u frižideru, međutim, da odstoji, naravno, međutim, ukoliko kao ja nemate dovoljno vremena, ostavite ga barem 10 minuta da odstoji u frižideru. Naravno, ukoliko ste napravili previše testa, jer vidjet ćete, od ovoga može da ispadne jako, jako puno štapića, tako da ću ja prosto prepoloviti, ostaviti tu jednu polovinu da bih mogla sutra da ispečem ponovo, da bih mogla sutra ponovo da ispečem, naravno da sve bude sveže i lepo. Tako da danas ću dakle upotrebiti polovinu i kažem stavljam na 10 minuta u frižider, nakon toga obrađujem i sečem, ali to ću vam naravno snimiti. Testo je dakle spremno, sada ću da ga podelim na nekoliko delova, zatim ću svaki taj deo da razvučemo klagijom, pa ćemo posle da sečemo štapiće. I evo ovako, razvučemo testo. I ukoliko smo u mogućnosti malo ga, da kažem, oblikujemo, da bude što ravnije. Zatim isečemo nožem na ponovo koliko je moguće jednake delove. Oni pedantni, njima će to biti savršeno, mi umetnici, nama neće biti savršeno jednako. I to što smo isekli uvrnemo i zatim stavimo u pleh na koji je prethodno stavljen papir za pečenje. Od svake juvkice, dakle bilo je 8, dobije se oko 4 štapića do 5, zavisi koju debljinu želite da isečete. U moj pleh su stale zapravo te 4 isečene juvkice,
Tako da vi ćete sami proceniti količinu koja je vama neophodna i pre nego što stavimo u rernu sve ćemo da premažemo jajetom, a zatim ću da sve posolim sa krupnom morskom soli. Mogli ste dodati i u samu smesu so, međutim ovaj sitan sir je slan i ja volim da se oseti ta krupna morska so inače na pecivu, a pogotovo na ovako nekim štapićima. Tako da to bi bilo to. Dakle, kada je u pitanju piletina, već na mom kanalu imate recept za jako, jako sočne batake i karabatake, gde se stavlja i med, i soja sos, i senf, i svašta, tako da možete i to iskoristiti. Međutim, s obzirom da sada stvarno ima mnogo tih salatica pored, odlučila sam da ovo bude nešto najjednostavnije moguće. Dakle, ovo je zapravo i nije recept za piletinu, recept je za sve ostalo, ali prosto eto da vidite kako se sklopi taj neki ručak ili večera. Dakle, samo ću ovo meso dobro usoliti i premazati senfom. Dakle, ću sve staviti u ovu kesicu, vi naravno ne morate, i ostaviti da se ispeče dobro u rerni. Ukoliko želite da dodate krompir, moj savjet je da ne stavljate u kesu, odnosno stavite prokuvan krompir, zato što se neće lepo ispeći, i svakako moj savjet je, ukoliko želite da uz ovo jedete kao prilog krompir, da ga pečete u rerni. Dakle, nikako nemojte pržiti, ovako je mnogo, mnogo ukusnije, lepše. Tako da nema šta, ovo ću sada da spremim i stavljam u rernu. Prvu salatu su vam potrebni pavlaka, feta, sir, prazilog i sečena kolutove i po želji, ovo sam inače zaboravila da stavim na početak među sastojke, ali svakako možete da stavite, ne morate, dakle kuvani šećerac. Ja ću ipak dodati zato što ga obožavam. Evo i sad bih uzela ovako malo da da gricnem. U svakom slučaju sada ću iseći prazilog na kolutove i nema šta, za ovu salatu zapravo je neophodno da sve ove sastojke pomešate. Sigurna sam da ste nekad pravili, ali ako niste, verujte mi, ne znate šta propuštate, ovo je nešto fenomenalno. Salata je toliko ukusna, ljudi, ako je niste do sad probali, morate, ja bih mogla samo nju da jedem, toliko je dobra. Tako da, ništa, sad je stavljam u frižider i pravim ostatak. Nisam stvarno žela da vam snimam pripremu, jer mislim da nema potrebe, bukvalno izniječite fetu, dodate pavlaku, dodate na tanke, tanke kolutove, praziluk, dodate ove šećerac i izmešate sve, ne može biti jednostavnije. Bukvalno sam se jedva suzdržala da ne pojedem sav mango, pošto ga obožavam. I nema šta, sve ćete staviti u blender i napraviti od manga pravi sos. U blender ubacujem i malo belog luka i ovu crvenu papriku koja je inače ljuta. I ovako izgleda sos od manga, blago je ljutkast. Tako da ta neka mešavina, da kažemo, slatkog i slanog, možete slobodno dodati i kašičicu šećera. Ukoliko želite ovo, bit će još bolji ukus, ali ako volite blago, blago ljutkast, to bit će vam savršeno. Naravno, uz meso, uz piletinu je bukvalno idealan sos. I za poslednju salatu neophodna nam je mocarela, čeri i vlašac. Ova je definitivno najjednostavnija, iako su, priznaćete, i prethodne dve bile zaista jednostavne, ali prosto isecite čeri na pola, iseckajte također na kockice mocarelu i u sve to umešajte vlašac, tako da vidjet ćete na kraju kako to lijepo izgleda, a naravno da je ne ukusno, nego preukusno. I evo kako izgleda, mislim da ne moram da objašnjavam koliko je ovo dobro. Ovo također možete jesti samostalno, na primjer za večeru, ne treba vam ništa drugo, sigurna sam da to i sami često kod kuće pravite. Piletina je skoro gotova, tako da ću uskoro postaviti sto i samo da vam pokažem ovako na tepsi ove štapiće, kako dobro izgledaju, kako su lepo porumeneli i naravno da su savršenog ukusa. Ljudi, da li sam u ovom videu rekla milion puta da je savršenog ukusa, ali stvarno jeste. I evo kako bi izgledao moj predlog za dekoraciju stola. Sve nešto crveno, roza, kao što je i moja jelka, kao što vidite. Dakle, sada ću dodam piletinu, naravno da ću i to snimiti. Ove štapiće sam stavila u ovu staklenu kutiju koju sam kupila u Ikeji. Sigurna sam da ste to već vidjeli u holu, koji je izašao sigurno pre ovog videa. Zatim ovo zvono, tu sam stavila, ovo su inače iz Lidla neke svetiljkice, jelkica iz Jiska.
Ovo sam kupila u Maksiju, dakle ovo su salatice. Ovo mi je stiglo baš jutros iz Emecete, tako da je divno po mom mišljenju za hleb. Naravno, unutra sam stavila salvetu, ovi roza tanjiri, tako da sve nekako deluje nežno i divno. Darko je naravno preoduševljen i pita se šta li je to tako dobro uradio kada sam ja ovako lepo ovo dekorisala. Šalim se naravno. Tako da ništa, sada stavljam meso pa ćete vidjeti i kako je ono ispalo. Evo je i divna i sočna piletina, sjajno će se slagati u sve ove salate, naravno i u štapiće. Šta da vam kažem, sipajte neko dobro vino, mi ćemo sada da ručamo. Što kaže Darko, ovo više nije ručak, ovo je sada večera, ali dobro, tako je to kada se snima. Tako da uživajte i naravno ukoliko budete napravili nešto slično, obavezno mi pošaljajte fotografiju na Instagram, znate da ja to volim da podijelim.